Ovaj program sadrži plasiranje robe. Teme do arene u Britaniji, zato ispred mene nema volana, pojas je tu, a s desne strane je naš domaćin Luka Milivojević. Luka, hvala na gostoprimstvu. Nema na čemu, sa zadovoljstvom. Ja bolje da gledam u tebe nego u saobraćaj, pošto ajde, jesmo ovde par dana, ali teško je da se naviknemo. Kako si se uopšte navikao da voziš volan sa te desne strane? Pa iskreno da budem, brzo sam navikao. Nije mi nešto mnogo teško to palo. Dobio sam par nekih dobrih saveta, ono da uvek gađam desnom stranom, da sam bliži, jer obično mi kad dođemo koji vozimo na levoj strani, svi bežimo u levo prvo. Da. Tako da, eto, dobio sam nekih par saveta. Prvih 2-3 dana realno bilo mi je teško, ali već četvrti, peti dan sam već uhvatio i ide mi fino. Nisam imao neke probleme. Da, da tako i ostane. A kad se vratiš u Srbiju, onda se prešaltaš na kontrastranu. Pa jeste. I ni to mi opet teško ne padne. Jer verovatno kad pređeš na levu stranu da voziš, sve ti se onako nekako i vrati na normalu. Normalu, da, baš tako. Gde smo trenutno? Kom smo kraju? Ovo je Fulham. Ovo je Mitrov kraj, u stvari. Ovo je, da. Ovde, u stvari, Mitrov je tvoj kraj. Ovde Mitar vlada. Da. Fulham, ovde je raskrnica Fulhama i Chelsea. To je baš lep kraj ovde u Londonu. Jesi tu od prvog dana ili si menjao smeštaj, što se kaže? Od prvog dana sam ja tu. Od prvog dana. To je koliko udaljeno, recimo, konkretno od stadiona Crystal Palace? 40 minuta vožnje. I ti svaki dan praktično sat i po do dva u kolima? Pa trening centar nije gde i stadion. Dobro. Ali je distanca slična. Tako da možemo da kažemo sat i po dva svaki dan u kolima se provede. I koliko još ranije moraš da budeš na treningu od treninga? Početka treninga? Sat i dvajset. Praktično ti skoro 3 sata ranije kreneš na trening, ajde, možeš tako se kreneš? Da, definitivno 3 sata ranije sigurno. I više čak. Danas, ajde da kažem onako, i solidno vreme kako je bilo, bar ovih nekoliko dana koliko smo mi ovde, na kišu su se, pretpostavljam, naviku. Moraju svi da se naviknu na kišu koji žive u Engleskoj. A stvarno, iskreno da budem, ovde mnogo kiše nema. U Londonu nema toliko kiše koliko mi pričamo da ima. Pričamo da je to svaki dan kiša. Dobro. Ovde šta jeste, jeste tmurno i depresivno. Ali kiše toliko stvarno nema. Sever Engleske da, ali ovde u Londonu, eto, svako ko dođe baš prvo potencira tu kišu, a nema je mnogo. Ali da nema mnogo ni sunca, nema. Oblačno je, da kažem, onako najrealnije. Ono što u svakom gradu Srbi pronađu, to je druženje i restorane. Ovde, konkretno u Londonu, da li znaš brojku koliko ih ima, ili bar u ovom kvartu gde se mi sada nalazimo? Predstavu nemam, ali sam bio pre jedno mesec dana u ambasadi i imao sam sreću da upoznam našu ambasadorku ovde u Londonu. I baš smo nešto pričali i tu je bila žena koja radi na pasošima. Dobro. Iz konzula je bila jedna žena koja kaže da su radili skorije neki popis, sad nemojte me držati za reč, rekla je da u Velikoj Britaniji ima preko 150.000 Srba u Velikoj Britaniji. Meni je frapantan podatak, ali to je to što mi je ona rekla pre nekih mjesec dana. I radili su to neki popis, istraživanje, i došli do tog broja. Mislim, eto koliko ima, a pretpostavljam da niko nije mogao ni da zamisli da toliko može da ima ljudi naših u Velikoj Britaniji.
Nama će baza u ovom razgovoru biti jedan restoran koji drži upravo u Srbiji. I ti odlaziš često. Da, da, to je... to je restoran gde ja često volim da provedem vreme, gledam fudbal, nekad i derbije normalno, gde je restoran, ajde da kažem, u zvezdinom duhu, ali dođu i partizanovci i napravi se tu baš lepa atmosfera, bude lepa atmosfera, lep ambijent i na kraju opet, kao što si rekao, najbitnije druženje, a mislim da je to na kraju najvažnije i najlepše. To je zato što se mi na kraju krajeva iskupljamo tu. Dobro, idemo do restorana pa nastavljamo priču. Može? Može. Kažu da sam rođena pod srećnom zvezdom. Za sve druge, tu je Starbet. Klađenje sa stilom. Došli smo u jedan restoran na jedno specifično mesto, vidjet će to i naši gledalci u toku ove reportaže, obojeno uglavnom crveno-belo, ali ima i ostali dresova, naravno. Pa jeste, ali najviše zvezdine boje, ali ima i puno dresova sa našim igračima. Mislim, ovo je prostor gdje, ajde kažem, mi Srbi ovdje iz Londona volimo da provedemo vreme, gledamo utakmice i bude jako lepa atmosfera, tako da... Ja često volim da dođem ovde. Eto. Naša hrana? Pa naš je restoran, naši ljudi, vlasnici, hrana naša. Eto, mislim, nije lako u Londonu generalno naići na našu hranu često. Eto, uvek kad ljudi mogu, imaju prilike, mogu da dođu i da imaju lep ručak večeru jer je hrana stvarno izvrsna. Šta ti jedeš najčešće? Ja svašta, ja nemam specifično... Samo jedno. Jedem i pasulj, jedem i ćevape, jedem i biftek. Jako je lep meni, raznovrstan, puno nekih naših tradicionalnih jela, tako da ja čak uzem nekad i neki rižoto. Šta je da kažem, i nije naša kuhinja, ali opet imate svašta da izaberete. Pa valjda će vlasnici da plate za ovu reklamu. Pa ja se nadam da hoće. Malo su tvrđi, ali su dobri. Šalim se. Dobro, mnogo... ali platit će sigurno. Znaš šta sam čuo? Čuo sam da ti nisi tvrd kada je tips ili po srpskom čašćenje konobara u pitanju i zato su jedino tvoja dva dresa ovde, Milivojević, svi ostali po jedan. Je li istina? Pa ne znam, to oni ne kažu, mislim. Šalim se, naravno. Ne, stvarno, situacija je tako. Ja mislim da sam ja među prvima i doneo neke dresove ovde i mislim... To su naši drugari i Robert i Željko, koji su i mnogo dobri tipovi. Stvarno često dođemo, provedemo vreme ovde sa njima, gledamo utakmice i mislim, imamo tu neku, ajde da kažem, dobru hemiju između nas i već, eto, moja treća godina, uvek sa zadovoljstvom dođemo ovde i budem prihvaćen. Da li je istinita priča, malo pre čuh od jednog od ta dva momka, da ovde se gledaju derbi u košarci i u fudbalu, kad pričamo o derbiju, naravno mislimo na Partizan i Crvenu zvezdu ili Crvenu zvezdu i Partizan, i da ovde se jedno prase donese ili jagnje i onda ko izgubi, onda plati. Odnosno, ako ovi što navijaju za Partizan, ako je Partizan izgubi, oni plati i obrnuto. Je li istina? Ovde svega ima. Ima i toga, ima i drugih stvari. Da, još neko čujemo. Pa mislim, generalno je to, ko izgubi uvek plati nešto, tako da nije samo, mislim, ajde, i kad je derbi u pitanju, to je najzanimljivije gledocima, ali ima i kad se igraju karte i tako neke stvari, uvek,
uvek ti poraženi plaćaju. Tako da uvek, u suštini uvek bude dobra atmosfera i to je najvažnije na kraju. I ima vas dosta, kad kažem vas, mislim Srba ovde u ovom kraju. Pa ima nas dosta, da. Eto, baš skorije smo gledali pre nekih koliko desetak dana finale kupa u košarci, pa smo se tu... Kako se završilo? Pa smo mi jedni druge tu provocirali. Na kraju se završilo onako kako su... Nerešeno. Kako su sudije htjeli. Završilo se nerešeno. Šali se, ne, bila je dobra utakmica. Stvarno smo, mi ovdje dođemo, zezamo se. Malo mi njih, malo oni nas. Na kraju opet sve ostane u prijateljskom duhu. Ko izgubi, plati. I onda ono, čekamo narednu utakmicu pa da probamo ili mi njih ili oni nas da zezaju. Eto. U svakom slučaju, imali smo mi priliku za ovih par dana ovdje u Londonu da budemo svedoci toga da, pored toga što nisi na tipsu škrt, nisi ni na kartama, nama si obezbedio karte, a pored nas su bile još četvorica iz momaka iz Srbije, koji su također gledala meč. Ti, nažalost, na utakmici protiv Newcastle-a nisi bio ni u protokolu jer imaš jednu, ajde da kažem, problem sa temperaturom već nekoliko dana i hvala ti još jednom što si uopšte izdvojio vreme uz sve to da dođeš ovdje da pričamo. Pa mislim, ono, taj težak virus me zakačio od kad sam došao ovdje. Mi smo svi imali neku pauzu, neki 6-7 dana. Svi smo otišli na razne krajeve, da kažem, sveta. Ja kad sam se vratio, to zakačio me virus do ajde da kažem, realno, sinoć me držao. Nisam ni, eto, ko što si ti rekao, nisam zbog toga ni bio u protokolu. U stvari nisi bio ni na stadionu uopšte. Ni na stadionu, baš tako, ali u suštini, eto, šta da radimo, namesti se tako. Ja sam probao sve od sebe da dam, da igram, čak sam i odradio u petak taj ceo trening, međutim, nisam mogao, opet mi se vratila temperatura, ali eto, da kažem, juče, posle podne, danas, eto, nemam i nadam se da ću od sutra biti spreman da uđem u trenažni proces. Što se tiče stadiona, videli smo da je to jedno pravo englesko zdanje. Što se tiče okoline i pripreme za utakmicu, imaće naši gledalci priliku da u narednim minutima pogledaju kako sve to izgleda. Stigli smo na Selhurst Park negde sat 40 minuta pred početak utakmice između Crystal Palace i Newcastle. Dobili smo ulaznice od Luke, tako da ne znamo koja je bila cena. Što se tiče atmosfere, kako se približava početak meča, ona je bila sve bolja i bolja. Imate naravno radnju sa oficijalnim stvarima, imate i ovog momka koji prodaje personalizovane šalove za utakmicu. Tu je pored jedan bar, ali u njega ne možete ući ako nemate kartu. Ovo je ulaz broj 9 gde ulaze prijatelji i porodice igrača. Jedan od dva šopa, odnosno dve prodavnice što se tiče stadiona Crystal Palace, cene uobičajene kao i svuda u Evropi, odnos funt euro 1,2, tako da su otprilike šalovi koštali nekih 15 funti, adresovi od 50 do 70. Kako se bliži početak utakmice, sve je bila veća gužva, dolaze svojim kolima igrači kada su domaćini, dakle nema karantina, prvi svoj auto parkira gazda kluba, nekako i logično. Tu je i zaštitni znak Orao. Orao koji je dugo, dugo simbol ovog kluba. Stadion Selhurst Park inače je delio sa Charltonom od 85. do 91. Crystal Palace, a sa Wimbledonom od 91. do 2003. Fan zona, možete ući uz kupljenu kartu, ako nemate kartu nema ni fan zone. U fan zoni i hrana i piće, cene negde otprilike 4 funte hot dog, 6 funti hamburger, pivo neizbežno naravno u Engleskoj, cena 5 funti. Pred početak utakmice zagrevaju se naravno fanovi Crystal Palace-a, a oficijalni speaker u fan zoni govori i sastave timova. Nažalost, Luke nije bilo u sastavu jer ga je mučila prehlada. Kada kupite dres, onda možete da oštampate i ono prezime koje želite i broj. Za to treba da dodate negde 13 funti još, ali da nije to baš tako lako, pokazao nam je John da je njegov posao na prvi pogled lagan, nije. Tri put meri, jednom seci, odnosno on pet puta meri, a jednom lepi. Tako da to mora jednostavno, takva su pravila, da bude u ne centimetar nego milimetar, pa i potrajalo je ovo dok je personalizovao dres Luke Milivojevića, u ovom slučaju onaj koji smo mi uzeli u šopu.
Male muke za Johna, ali na kraju se isplatilo. On je odradio svoj posao, a mi smo dobili željenu štampu i što se tiče prezimena i što se tiče broja. Inače, mogu da vam kažem da su najprodavaniji dresovi, kada pričamo o Crystal Palaceu, Milivojevićev i Zahin nekako i najlogičnije. John se pomučio, završio je posao, a mi smo otišli da gledamo utakmicu koju je Crystal Palace pobedio protiv Newcastle rezultatom 1-0. Luka, videli smo mnogo interesantnih stvari, videli smo i Ferrari predsednika, videli smo i Orla, videli smo i fan zonu. Šta još nešto ima interesantno što bi mogla da nam kažeš ti u vezi sa Crystal Palaceom kao klubom i navijačem? Pa imali ste dosta sreće, realno juče. Opet doneli ste i pobedu. Videli ste, biti i mnogo ubedljivije, slažeš. Da, videli ste i lep gol, imali smo i puno šansi, bilo je dosta šansi s naše strane, bila je lepa utakmica za videti. Pa mislim da je taj ambijent na našem stadionu jako lep i nećete ga često videti na engleskim terenima. Naši navijači konstantno bodre ekipu, što ovde nije uvek mogućnost videti. I opet, bile, kao što sam rekao, i lepa utakmica za oko i konstantno se napadalo, imali smo šanse. A opet, eto, i to što si ti napomenuo, šta ste sve još pored toga videli, mislim da vam je na kraju krajeva, kad saglaš, bio jedan lep i uspešan dan. Apsolutno. Da dodamo samo još dve informacije. Navijanje, da li je to neka grupacija iz Poljske, ili sam ja loše čuo, napravljen kao neka vrsta kopa na jednoj tribini, gde oni praktično vode navijanje, što si upravo rekao, nije ovde baš često vidjeti? Ja mislim da je taj centar kopa naših navijača, mislim da najviše ima tih ljudi iz Poljske, navijača iz Poljske. Mislim da je to... Ne mislim, nego znam da je tako i ovaj, pa, to je specifično, realno. To su Poljaci koji žive ovde? Pa, definitivno. Ne dolaze se na svaku utakmicu. Definitivno jesu. Ja se sećam da su jednom došli njih 10-15 kao gosti i imali su čak i tu privilegiju ono, da uđu kod nas u slačionicu, da se pozdrave s igračima, uzmu neke autograme i ne znam, ono, naprave sliku sa 2-3 igrača, sa trenerom i samim tim su bili gosti kluba. Verovatno je ta njihova navijačka grupa veća i samim tim su i oni tu koji su najbitniji i vode navijenje. Da. A što se tiče Orla, videli smo ga ispred stadiona, videli smo ga i unutar stadiona. Bude na jednom golu, odnosno prečka jednog gola, pa odleti do druge prečke. Šta je pozadina toga, znaš li? Pa to se često dešava pred utakmicu. Iskreno da budem, pretpostavljam da je to sad neki deo vezan za istoriju kluba, da to već traje duže vreme. Vama je u stvari Eagles i piše na tribini, jel' tako? Da, to je naš zaštitni znak, da, Eagles. Postoji već ne znam koliko godina, taj orao je tu i navijači isto su Eaglesi i onda je to verovatno ta neka tradicija gde orao leti sa jedne strane terena na drugu. Starbet. Klađenje sa stilom. Online. U svakom trenutku. Već posle prve kutije kurkuma forte osetio sam poboljšanje. Probajte, kad vam čeka Dragan kaže, meni je bioklinikina kurkuma forte mnogo pomogla. Razmisli. Reaguj. Promeni. Oseti. Toyota CHR Hybrid. Odaberi sada. Kada sam pravio najavu ove emisije, taj, mi ga nazovemo Forspon, koji je išao nekoliko dana pred ovo emitovanje,
Jedan od segmenta je bio da ćeš da otkriješ ovu emisiju i kako si apsolvirao, doktorirao na temu kako postati kapitan. Kako si tako brzo postao kapitan u Crystal Palace-u? Da li zato, kao što ljudi kažu, da se već videlo čim si došao, da si praktično vođe iako nemaš traku, ili je to bilo nešto drugo? Meni je jako neumesno da pričam o tome, jer, iz kog razloga. Jer sad ja nemam neko baš objašnjenje kako sam postao kapitan, šta sam ja to sve uradio ili kako treba postati kapitan. Jer i opet teško mi je da sad ja pričam nešto o sebi, kako sam ja ovakav ili onakav. Jednostavno je trener tako video posle nekih, ne znam, kad nas je Hodgson uzeo, posle nekih 6-7 meseci. Opet, realnost je ta da su nam se dva kapitena na jednoj utakmici teško povredila. Jedan je oba dvojica su pokidala prednje ukrštene ligamente i samim tim su narednih 6 meseci bili u autu. I onda se namestila utakmica gde taj treći koji je bio izašao na poluvremenu i od tad je trener odlučio da da meni. E onda kako su krenuli da se vraćaju jedan po jedan, on mene više nije menjao, bio je zadovoljan. A opet i ja sam na toj utakmici imao sreće. Prva utakmica na kojoj mi je dao traku, to je bilo posle onog mog promašenog penala protiv Citya. I onda smo za pobedu? Za pobedu, da. Gde oni su imali poraz do tad. I ja mislim posle toga duži neki vremenski period. I onda prva naredna utakmica je bila u Southamptonu, dva dana odmah posle. Mi smo na poluvremeno gubili 1-0, trener napravio neke izmene, zamenio tog kapitena tada i onda traku dao meni i mi okrenemo rezultat, dobijemo tu utakmicu i meni se namesti, ja dan gol za pobedu i od tad sam ostao kapitan do dan danas i od tad me nije ni promenio. Sad, to opet trebate pitati te trenere koji su mi davali traku, mislim da bi tu ležao ključ. Bio si u Zvezdi, bio si u Olimpijakosu, još Anderlecht ti radi, ili tako? U Anderlechtu nisam bio, u Radu mislim da sam kačio nekoliko utakmica, a u Zvezdi nikad nisam bio. Hoćeš biti? Pa to ne znam. To zavisi od mnogo faktora. Dobro, ti si relativno još, ajde kažem, mladi, ima mnogo vremena ispred tebe, ali takođe jedno pitanje u ovoj najavi je bilo to da li će još jednom obući dres Crvene zvezde. Pa mislim... Daleko je? Najveći san bio kad sam krenuo da igram fudbal. Mislim, fudbal je bila moja najveća ljubav od detinjstva. Bilo je da zaigram za Zvezdu, jer ja sam od malena navijač Zvezde, otac takođe. I ja sam taj neki svoj san ispunio, iskreno da budem. Sad tu uvek nadolaze neke nove stvari, kao što su titula, pa kup, pa onda poziv u reprezentaciju, pa nakon toga se menjaju neke stvari, ali taj glavni... Da, osim na jako lep jedan. Da, ali glavni cilj je meni bio da jednog dana zaigram za Zvezdu. E sad, da sigurno, eto sad ovi momci koji su tu, mislim da imaju puno sreće da je situacija u klubu danas mnogo stabilnija, da je lakše i napraviti ekipu i dovesti vrhunske igrače i opet igraju Ligu šampiona. To su opet neki novi ciljevi. Ali moj cilj koji sam ja imao je samo bio da dođem u Zvezdu, da odigram jedan minut na Marakani u Zvezdinom dresu i posle toga meni sve može da stane. Ali, ko što kažem, opet novi ciljevi povlače opet neke nove izazove i vidjet ćemo, nikad se ne zna. Imam 20, sad ću još malo 29 godina, tako da nije ni poenta vratiti se u Zvezdu sa 34-35 godina. Treba se vratiti ako možeš da pomogneš. Ako ne možeš, nije realno ni prema sebi ni prema drugim. Sad opet sve je na njemu. Opet nije, ne, kao što sam rekao, neće biti lako, prvi mu je posao, ali opet ima i puno prijatelja, sa igrača, pa i kuma svog koji je vrhunski trener, tako da ima i gde da se posavetuje. Mislim da ispred njega je jedna lepa karijera. Naš prvi susret je bio na derbiju, tu gde sam ja dao gol i gde je on dao gol. Kasnije u Anderlechtu, pa sam ja otišao iz Anderlechta, pa nas je opet put spojio ovde u Englesku. Ja sam uzeo vrhunska mesta, četvrti, peti red od ringa i to je bilo posle naših utakmica. Međutim, Mitar kad završi utakmicu, on stvarno voli da odradi taj proces oporavka, odmah da oporavi telo, da sutra mu već odmah bude lakše. Dok sam ja žurio kući što pre da odem odmah sa utakmice, da se presvučem, sredim i da polako krenem. I on mi bukvalno kaže,
ja ne mogu da idem, mnogo sam umoran. Ono, a karte realno nisu bile ni malo jeftine, jer to naći četvrti, peti red. Dok nisam došao u Englesku, ja stvarno ja ne znam kroz moju karijeru da li imam iza sebe gol iz penala. Jedan od najtežih za čuvanje je definitivno Azar bio kad je ono baš igrao dobro u Chelsea. Ali stvarno ovdje ti playmakeri su jaki, brzi i agilni i teško ih je zaustaviti. I što ja opet kažem, retko kad sam video kroz svoju karijeru, ovdje su igrači direktni, gdje on ide, bukvalno ide kroz tebe, gađa kroz tebe da prođe jedan na jedan. Pred svaku utakmicu imamo jedan sastanak sa sudijama, delegatima, gdje budu dva kapitena i dva trenera iz jedne i druge ekipe. I tu je neki sastanak kratak, koji traje možda 2-3 minuta, gdje sudija bukvalno u zavisnosti od utakmice kaže šta traži od mene, šta traži od ovog drugog kapitena i od trenera, šta traži koji su isto tu pored terena i utiču na igru. To puštaju, ne znam, Zaha pušta, nekad ovaj jedan čovjek što radi s nama teretanu. Mislim, to je najviše ritma, nešto se priča, ali ja verujem da to niko ne zna šta taj neko kaže u toj pesmi. Osim Zahi. Pa verovatno osim Zahi i još nekih igrača. Mi ovdje dobijemo bukvalno jedan ceo vagon za nas i ovaj, gdje stvarno su sedišta vrhunska i brzo se stiže. Mislim, ovdje nema ni kašenja, tačno se zna kad kreće, kad stiže i, ovaj, i puno ekipa ovdje koristi voz. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.